stiglo. Čuješ ti ovo? A neka nek idu, brate, ne, samo ne se... A ne, se stvarno tako čuo. Klasice, brate, ja ćemo ti imati kafana. Pa da, ali ja sam... Para, brate, karivani stoljac. Ali opet ti mali. Ono mi je da smo sedeli. Vrh, ne bi odandi išu dva. Ali opet ti mali, vas dvojica, izađe tu kafanu. Kad je Miloš došao. Alo, pričam nešto! Gdje smo sedeli? Pa Mire sedeo isto. Alo, Brno? Jebi. Da, da. Oooo. Top, gore. Zamučeno. Ubili smo se, ustala sam. Sošio sam se. Znaš ti ja sednem u auto, dođem iz Novog Sada. Čekaj, sećaš se tačke povraću pored stola? Ne. Tamo, gore? Da. Sam ja bio? Nisam bio. Nisi ti bio to već. Ja otišao, gde sam otišao? A ne, vi ste drugo neka večer. Da, čovjek stoji ovak samo... Kako se poubijamo gore, maj. Beži, brate, ono nije humano, brate. A znaš ti da sam ja, Miloš i njegova mama od 60 godina išli kod Branke Black Rose? Ja. Što sam tužna, cvete moje. A ti si tu samo da slušaš, ti nemaš šta da pričaš, da kuvaš, rađaš i da slušaš. Treće, četvrte, hiljadu puta sam sto... E, sljedeća pesma. Piši! Hiljadu puta sam sto i pao... Može, sad piši ti sve. Je gotovo, gotovo. Može, sad je išlo dve ili tri od ceca, tako da možeš... Ceca, idemo, idemo, ceca, vrata. Stavio sam ti kukavicu, nisu... Zagrli me... Nisu... I pođi... Znaš koji sam... A znaš ko je to? Sergij. Pa kako, ne znam, da, nego sam, pa ja sam to radio kad smo pevali. Znaš, ti kad si pevao, ja sam vikao ovako. Znaš šta smo mogli terzati? Kaži. Prevarena od Saše Kovačića. Kad jednog jutra shvatiš da si prevarena. Kada te ostavi bez ljubavi, bez svega. Veruj mi, neće mi biti, ne će mi veruj biti žao. Nemoj! Što je i tebi život stao? Jezu, baš ta treba pesma da nas sahrani pitanje. Da. Brate, ja ne znam šta radim, dosta.